svima ljudi. Ovo, ja sam Aleksa, a ovo ja snimam sa ovim bratom Jakšom. Pozdravi se. Pozdrav. I danas ćemo snimati mapu pod imenom Ice Cutler. Biće download link u opisu kao i uvijek i igraj izabrani svijet. Yeah. Evo, čekamo se, pali. Ovu mapu je igrao Serbian, može vam je poznato, može vam i nije. Ja ću vam šerovati taj download link, description. Ajde, upali se, upali se. E, evo ga, okej, ovo je moj skin. Dobro, i ajmo da počnemo. Pojim se, ja nisam uopće igrao ovu mini igru. Click to continue. Vidim, ovdje je neka mala sobica, ali dobro, nije bitno. Dobro. Click here to continue. Sad moramo ovdje da kliknemo. E, to je to. I da vidimo što ovdje piše. Map made by neki night deer. Import something shell. Play in Minecraft, dobro. Please give credit if you record a video of this mess. Znači, ja moram da dam njima kredit, znači pare, ako snimam ovu igricu, e naša ćete dobiti šipak. Ali dobro, to nije bitno, ovdje piše Gamefame, bovo truć. I ajmo prvo, ja ću da probam na, prvo na easy. Znao sam da ćuš na easy. I sada, jel samo trebamo da kliknemo dugme. Evo kredit. Aha. I trebam kliknemo dugme start. Jesmo spremni? Da. Jesmo. I krećemo. Evo ga. Vidite što je pojenta. Samo trebam da izbjegavam ove rupe. Evo vidite. Ovo je nešto ko Subway Surfers. Ako niste to igrali igricu, stvarno ste uzeri. Jer to igricu je bukvalno svako igra. Hop, hop. Mogu ovdje skačem? Ne mogu, ništa ne. Jadan je. A shit man, nisam se koncentrisao. Akelonki 12, 120 nam je skoro. Ajmo da probamo na. I sunce. O jebi. O je. Vidimo kako je to. Za sada nijedna rupa. Oj, sun. Oj, ne. Ovo vam je nemoguće, dobro, sad ćemo da nastavimo na easy, ali sad ćemo izbirati prave da se potrudim, znači nema zezanja, onaj put sam se stvarno zezao. Evo, tu ćemo stavimo i kad dođe, op, op, znači poenta je da, znači mi samo možemo sada lijevo desno, ne možemo ni napred ni nazad, mislim možemo malo napred, ali to je bukvalno ništa, to će sigurno trebati ovaj na... Nemam pojma u stvari, samo znam da... Shit man, 305, ali dobro, ali... ajmo opet easy, start... Znači, samo izbjegavamo ove rupe, to je lagano, mislim. A kao što vidite, svaki put kad imamo viši skor, tako... kako to, mislim, ono, sve je brže i brže. Primijetit ćete to sigurno. Minecraft mi 60 FPS zauzima, svaka čast. Sljedeća epizoda će može biti Far Cry ili na serveru. Nećemo biti siguran, Jakša, ti ništa nisi do sada progovarao. Pa, nemam bez. Ok, imamo skor 160, da li ćemo uspjeti mi to na 600 ili tako nešto? Mislim da ćemo. Ko zna, op. Ovo stvarno sad postoje malo zeznuto, treba se koncentrisati, a ja imam super koncentraciju dok pričam. Da. Uff, uđo, shit man, ali dobro, 349, nije loše za prvi put. Pa bravo. Wow, komandni blok. Lijepi. Komandni blok! Dobro, ljudi, nećemo gubimo vremena. Neću puno snimati i ajmo. Probat ćemo ovaj epizodi barem da stignemo do 400 rekorda i to će biti ovo za epizodu. To će biti to za epizodu. Ovo. Sada u početku, već mi ćemo imati sada...
Bolje što manje da pričam, pošto vidim ovo je malo postaje teže. Evo, ovdje ćemo... Evo, postaje teže. E sad, što manje... Oh, shit, man! Ja sam stvarno u ovoj igri nisam dobar. Sljedeća... Ne mogu da skačem! Zašto? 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 Hoćeš ja da probam da ti pređem nekoliko? Ajmo sad da probamo na medium, znači to bi kao bilo i normalno. Hoćeš ja da ti probam? Sad će moj brat jakše da proba, ali ne još. Eto, kad sam noob, noob. Sad će jakše da proba, ti ćeš jakše dobiti na easy. Okej. Okay. Ajde, sad će on malo da... Da snima. Jakše znaš kako? Znam. Ne držiš ta... Moraš da držiš ovako. Ajde, 3, 4, sad. Ajde! Moraš biti spretan. A, ja. Mogu još jedan put da probam. Ajde, možeš. Klikni onamo start na desni klik. Tu je već ništa, tu ne diraj. Samo idi na start. Okej. Ovo je stvarno nema pojma Minecrafta. Voli da ga igra. Ajde. E da imamo face cam, da vidite što on sad radi. Majko mila. Eto, ima je skor 90. On vidim si lazi sa stojice, pa ja nastupam. Eto, vidite pa... I sad, znači ne znam koliko već mi snimamo. Ajde, ovo je zadnji pokušaj za danas. Moramo se uzbiljimo. Da. Sada ću joj čuti, samo će Akša govori. Ovo je posljednji dio, pa vidjet ćemo da li ćemo uspjeti ili ne. Ako ne uspijemo, to je to za danas. Čuj ste ga, evo mi vidimo koliko imam rekorda. Nadam se da se ti čuješ uopšte jakše. Ja mislim da se čuješ, povećao se na 20 decibela. Dobro, lajkujte ovaj klip, naravno bit će dovoljno od... Imaće dovoljno epizoda. Sada već ne treba da se opušta. Evo, 343, malo mi je hvalio ovaj rekord, ali to pa, je to... Ali to je to što se bilo u ove epizode. Hvala vam što ste gledali, lajkujte, šerujte, subscribeujte i vidimo se u narednom klipu. Pa, pa. Ćao, pa, pa.